I znaš ti, a ja rekao. Svača svido, a zima cipa. Koji je taj presnik počeo? Moram tucu za majke. Ma morate kako god doći. Ako ćete da sluša ga učiš, neko ne imaš 7 miliona Zaspila spomenja neko sredce kad bijeli. Dešo? Di ćeš ko majmune? Ivo! Čuješ ti? Ovo moja traka. Koliki si narastao priko ograde? I onda nožem. Onda te neće. Onda nožem. Da se zgleda. Kroćo, ko će? Evo Viktor i ne ježa. Imaj malo, daj malo. Kamere, evo Jack, počne na tebe. Nemoj njih! Daj registraciju da im upiše. Bijeljina 495-94. Dobro u životu želimo vam mi. Kako te nije mrzelo ovi? Moga čovjeka ići. To je problem. Evo, ajde. Pa evo si ovce. Koga nije stigao da pokaže.